Snimam ja teraz. Evo ga, tu je ispod ove kese. Ga uzmite, neće vam niko ništa. Neće vam niko ništa, samo šta snimate? Ko ste vi? Odakle ste vi? Odakle? Ko vas je poslao? A? Kako niko? Snimate tako, decu snimate. Snimate nas, jeste pedofili, šta ste? Šta radite? Pa šta snimate? To snimate vi. Ko vas je poslao? Pa ne, pa pitam, znamo mi da vi to morate da radite, da nećete, nego jednostavno ste prisiljeni ili kako god. Vi sad snimate našu decu. Našu decu snimate ili šta? Odakle ste vi došli? Odakle ste vi došli? Pa predstavite se. Ne, pa nije, ej, nemate vi problem nikakav. O čemu se radi? Mislim, šta snimate, našu decu ili šta? Mi decu ne smijemo nikom, mi nismo ni prišli ni snimamo. A? Odakle ste vi? Odakle ste vi? Mi živimo ovdje, znači 45 godina, šta vi špijunirate nas ili šta, jeste pedofili ili šta? Ko vas je poslao? Halo? Koliko puta ste nas snimali? 6, 7? Svaki petak vidimo dron. Doviđenja, prijetno.